Ćao društvo, nisam se dugo javljala, ali eto neke stvari nam se dešavaju koje baš i nisu za primjer. I uopšte, kao što vidite, nešto se dešava čudno na celoj planeti od raznoraznih stvari. Tako da nisam nešto htjela baš mnogo da vas zamaram po pitanju učenja Feng Shui i ostalog, ali očigledno je došlo vreme da je sve to ujedno i sve je to povezano. Tako da ne uozbiljim ovu priču zbog toga što smo svi inače malo imali neku veliku tragediju juče u Srbiji, u Beogradu, i onda prosto da pređem na neka druga dešavanja, jer neke stvari možemo da promenimo, neke ne možemo, ali u svakom slučaju možemo sebe da promenimo, možemo svoju okolinu, možemo sve ono što sam pričala u nekoliko videa o promeni shvatanja, promenite misli, promenite život. Ja ću vam staviti sve te video klipove ispod ovog klipa. Ako vam nije teško, ili me zapratite ili jednostavno kliknite ovo, možda vam se sviđa, zbog algoritma koji traži famozni YouTube, pa nekada se nijedan moj klip ne vidi, a nekada se vidi, u zavisnosti kako kad. Tako da ako nije problem da stavite. Ja sam dosta pričala o fotonskim talasima koji se spuštaju na planetu i od pre neki dan su mnogo jaki talasi i jako utiču na jako nervozne ljude, na ljude koji su anksiozni, bilo to mladi, stari ili srednjih godina, nebitno je, na ljude koji nisu radili mnogo po pitanju svog nekog uzdizanja, nego su silom prilika morali da rade, jure, gledali samo TV, išli na posao, hranili decu, životne prilike i ostale su drugačije nego kod nekih. Opet pa s druge strane ili potpuno dijametralno različiti su tipovi koji su samo gledali svoju okolinu, svoj život i svoj posao i ni mrve, i apsolutno ni mrvice empatije nisu imali prema drugima. I šta se onda dešava? Dešava se ta neka korona, dešava se postkoronarni ili postcovidni deo, kome sam ja baš stavila jedan novi tekst na moj sajt, baš najnoviji današnji, pa se taj deo zove pre i posle covida ili korone. Zatim ljudi koji nikad nisu doživeli ništa drugo sem da se na drugim ljudima iživljavaju, da budu bahati, da budu bahati, kao što sam rekla, malo smo imali prekid, ali dobro. I šta se onda dešava? Jednostavno ljudi nisu imali vremena niti želje, niti volje da se bave drugim ljudima, samo sobom i svojom kućom, stanom, putovanjima i tako dalje. Nažalost, takvim ljudima će doći užasno loše stvari po pitanju, kao što vidite na svetskom nivou padaju banke, pada berza, doći će do promene valuta, u Americi se sad menjaju sve valute, odnosno doći će do zamene one papirne novčanice. Neko ko je imao sklonjeno u slamarici, sad ćemo da vidimo šta će. Neko ko je bio pametan, on je kupovao, kao što smo govorili, kupovali su nekretnine, zlato, srebro i neke još druge dragocenosti koje pripadaju zemaljskoj, takozvanoj zemaljskim vrednostima. I šta se dešava? Neko ko je kupovao kripto i ostale valute, vidite da dolazi do padova. Nemojte da mešate kriptovaluta i digitalna valuta, nije isto, ali to ne znači da bi mi svi trebali da pređemo na CBDC, odnosno ovu od Evropske banke digitalnu valutu, jer to u principu neko ko bude ostavio pare u bankama, kao što vidite, ili će mu prebaciti na digitalnu tu neku, ili će da jednostavno neće imati država novca da vam isplati. To je na nekom svetskom nivou, kao što vidite, ne znam ko garantuje za ovih 300-400 banaka koje su propale. Među njima su dosta, jedna od najvažnijih je USB banka u Švajcarskoj, pa onda nadalje ove američke banke, a boga mi nešto se tu miriše i za onu Societe i ostalo, sad ne pričam. U svakom slučaju, ostaju vam pare u banci i šta ćete onda?
Ja ne govorim o nekih 10 ili do 100.000, mislim na neke koji imaju malo više para. Da li su oni nešto pretvorili, šta su uradili, da li će imati digitalnu. Ja to ne mogu da uđem u saznanje. Ja znam da postoji jedan novi isto sistem pored ovoga, to je QFS, ali o tom potom neću da ulazim u te bankarske pričice, jer će neko da kaže ko si ti, čime se ti baviš, odakle ti znaš, bez obzira što ja dosta pratim to. Tako da neke stvari treba sami da iskusite. Ja sam govorila da je jako bitno da se vi sami sa sobom skockate i vidite šta ćete dalje, da se malo promeni način razmišljanja, jer sam to i stavila u tih nekoliko videa, da pokušate da izbacite taj ego tripovi su jedni od najgorih, što kažemo mi, ego tripovi, to je nešto najgore što može da bude, jer vas stalno kljucka, to upoređenje i tako dalje, da ne pričam. To je jedna potpuno drugačija sfera razmišljanja. Ne treba pa biti duhovan, pa ne davati nikom ništa ili davati, a ništa ne imati, ili ne raditi ništa, samo meditirati. To su stvari koje nemaju veze s mozgom. Znači, dokle god smo u ovom dualnom svetu, minus i plus mora da postoji. Mora da postoji i rad, i duhovnost, i davanje, i primanje, i tako dalje. Mi ćemo doći u period kada će biti na ovoj planeti mir, kada će se očistiti ekosistem, kada će doći do formiranja sasvim novih energija na planeti, jer će ljudi biti srećni, zadovoljni, dolazit će nova vrsta energija iz sunčanog sistema, što već sad dolazi iz centralnog sunčanog sistema, odnosno neko kaže da je to direktno od Tvorca. Tako da li ćemo to dočekati sada ili će to biti u nekih 10, 20, 50 godina, ja mislim da će mnogo ranije, i to dosta ranije, jer je došlo do promjena. Na planeti se dešavaju takođe i uporedo dve vrste stvari, to je i promjena sistema, promjena valutnog sistema, promjena životnog sistema, čišćenje na planeti nekih stvari koje se dešavaju oko nas i u Ukrajini, čišćenje svuda će biti, na koji način, šta i kako ćemo mi to sve proći ovde na Balkanu. Ja sam već pričala u mom videu gde sam govorila centar, zvezda centar 1 i 3, ili 1 i 5, ne znam tačno. I pogledajte taj ako hoćete videoklip. U svakom slučaju ja vas pozdravljam. Javit ću vam se uskoro sa nekim novim informacijama i sa videoklipovima koji će možda biti interesantni za vas. U svakom slučaju doviđenja, prijatno i srećno.